Čovek se zato rađa da slobodan svetom hodi, čovek robovati sme jedino slobodi. To su reči čuvenog jugoslovenskog pesnika Arsena Dedića. Sloboda je sveta reč, ali je često zaboravljamo. Sloboda je vrednost i temelj našeg života, ali se često na neki način nje i odričemo. I napokon, slobodu, kako Gete kaže, zaslužuje samo onaj koji se za nju svakog dana iznova bori. O pojmu slobode, o slobodi i o mnogim drugim stvarima koje su zanimljive društvene teme, govorit će naše kolege sa prve godine, to je učiteljski smer. Želimo čuti šta mladi imaju reći, želimo saznati o čemu mladi razmišljaju i eto, očekujem jedan ugodan razgovor. I nekako je prirodno da taj razgovor moderira njihova koleginica, ona se zove Milica Bobar i eto njoj prepuštam kormilo pa ćemo vidjeti kuda će ovaj brod da otplovi nas u nekom dobrom pravcu. Evo, Milica, izvolite. Hvala profesore. Ovako kao što je profesor rekao, mi smo prva godina učiteljski smer na Pedagoškom fakultetu u Somboru i ja bih prvo zamolila moje kolege da se predstave, odnosno da kažu svoje ime i prezime i da kažu zašto su pisali baš Pedagoški fakultet i zašto su baš izabrali smer učitelja. Možemo početi, pa ćemo. Evo izgleda da ću ja. Ja sam Vuka Vojinović, imam 25 godina. Odlučio sam se za ovaj fakultet jer volim da radim sa mladima i sa decom i smatram da je to veoma bitno za celo društvo kasnije i da je obrazovanje jedna bitna stavka i želim da doprinesem. Hvala. Ja sam Mina Molnar, imam 22 godine. Razlog zašto sam upisala ovaj fakultet i ovaj smer jeste zato što je prvi sistem sa kojim se mi susrećemo baš upravo školski sistem i time što smo prošli bez njega imali smo šansu da uvidimo mnogobrojne mane unutar njega. Time što ćemo postati budući učitelji imat ćemo šansu da na taj sistem utičemo i da ga menjamo. Ja sam Jovana Klipa, imam 22 godine i slažem se sa kolegama, isto sam upisala fakultet zato što se nadam da će jednog dana da promenim nešto, pošto mi imamo uticaj od početka na mlade ljude, na njihov razvoj i koliko god naš trenutno edukativni sistem ima mana, opet postoji neka šansa da ga mi promenimo. Ja sam Danijela Ivančević i dolazim iz jednog malog sela, Bački Sokolac, koji se nalazi 30 km između dva grada, Subotice i Sombora. I ona je negde zaslužna zašto sam ja upisala ovaj fakultet, iz razloga što u tom selu ne postoje neke generacijske barijere. I tako sam ja u srednjih okolnosti počela da se družim sa jednom ženom koja je 10 godina starija od mene, koja je posle nekog vremena postala moj najbolji prijatelj, ona je dobila decu i ja sam se oko te dece brinula, ja sam ih čuvala, onda sam ja više se igrala sa njima, jer sam ja imala neku vaspitnu obavezu što se tiče te dece, ali sam negdje shvatila da mene deca i vreme provedeno sa njima smiruje i da bi kad god sam imala neki problem da sam odlazila da budem u blizini dece iz razloga što se nekako fokusiram na njihov svet i vrate me nekako u sadašnji trenutak. A također imam i osobine strogosti i pravičnosti koje mislim, i to mislim da je idealni skup osobina za jednog budućeg učitelja. Ja sam Bojana Vein i upisala sam ovaj fakultet. Ja mislim da mogu da doprinesem na kreativan način da razvoj dece i da volila bi da budem učitelj, ne znam. Može da li? Drago mi je što su moje kolege svesne koliko smo mi važni generalno za decu i za samoobrazovanje i vaspitanje dece. I mene konkretno zanima šta vi mislite o budućnosti našoj, kao na budućnosti tog našeg smjera učiteljskog. Da li mislite da imamo neke, da li mislite da imamo nešto što će nam smetati u nekom našem daljem poslu i ostvarivanju tih ciljeva poput
politike ili tome slično. I generalno me zanima da li mislite da li su današnji mladi apolitični i da li su generalno zainteresovani za društvo, za sve te neke sastavne delove društva? Dobro. Ja mislim da ćemo imati puno izazova koji dolaze iz celog tog sistema. Ne mislim samo, mislim o celom sistemu, da nam svaki sistem pomalo ne funkcioniše i da to pravi ogroman izazov. Znači, i moralne vrednosti kakve se propagiraju u današnjem društvu, i to ne samo u Srbiji, nego u celom svetu su sve gore vrednosti. Mislim da je to bitna stavka, mislim da ima milion izazova, mislim da učitelji, da ceo obrazovni sistem gubi autoritet sve više, znači da se više ne zna ko vodi, da to nema smisla, mislim da su to neki problemi s kojima će se susretiti. Da li misliš da ćemo biti uslovljeni sa nečim? Na nekim stvarima tokom našeg rada ili tome slično? Sad ne znam tačno na što ciljaš, ne znam, ali kao... Da ćemo biti uslovljeni smo mnogo time da danas roditelji prezaštićuju možda čak decu, i razni ljudi su danas roditelji i razne stvari u školskom sistemu ne funkcionišu. Znači, nema ko da zaštiti tu decu jer nema škola mehanizme. Tako da nema mehanizme ni da zaštiti nas kao učitelje. Dobro, da je razumljeno. Ja mislim da mnogi mogu da se slože kad smo upisivali ovaj fakultet, da je dosta ljudi reklo kao zašto upisuješ to, da li znaš da bi se zaposlio kao učitelj ili kao neki nastavnik ili prosvetni radnik, da moraš da se učlaniš u stranku. Kao, pitali su me da li sam spremna da se učlanim u stranku. Ja se ne bi lično učlanila u stranku i sad, verovatno to jeste tako da ne kažem u svim slučajevima, ali da je sigurno lakše naći posao u ovoj struci ako se učlaniš u neku stranku. Ali ja se nadam da će budućnost da nam donese nešto bolje i nadam se da možemo mi da donesemo kao zajednice, da možemo da donesemo neku promenu. Moje mišljenje jeste da apolitičnost u tom potpunom smislu ne postoji, iako mnogi, ne samo mladi, nego već i mnogi ljudi govore o tome kako ih uopšte ne zanima politika i tako dalje, ja mislim da je to nemoguće, iz razloga što je politika deo svega. Politika je škola, politika je zdravstvo, politika je posao, politika je porodica, i sve stavke s kojima se mi svakodnevno borimo ili sve što svakodnevno, naša svakodnevica je zapravo mnogo povezana sa politikom. Ja razumem da neko ne želi mnogo da se, kako bih rekla, muči tim informacijama, ali mislim da je veoma važno da budemo informisani i da nas interesuje bar na nekom površnom smislu i da imamo neko mišljenje što se tiče politike. A sad, ja nisam neko ko se pretarano bavi time, ali imam neke svoje ljude kojima izuzetno mnogo verujem, koji se bave time u sitne neke detalje i onda od njih, to je neki moj izvor informacija, mislim da bi svakom trebalo da ima neki pravi izvor, nešto što nisu isključivo neki medijski programi koji nam se plasiraju, jer oni često znaju da govore neke neistine. A što se tiče posla učitelja, mislim da niko ovdje nije taj posao upisao zbog neke neverovatne finansijske dobiti, iz razloga što to nažalost u ovom poslu nije tako. Iako ja za sebe mislim da će moja budućnost u svakom slučaju biti sveta i što se tiče profesije i što se tiče privatnog života, ali rekla sam malo pre razlog zbog čega sam ja to upisala i to je zapravo neka ljubav prema ovom poslu, a ne isključivo financijska dobit. Znači, ti smatraš da naš posao generalno nije dovoljno cijenjen? Da, da nije. I u financijskom smislu i u nekom vremenu? Definitivno. Generalno, posao prosvetnog radnika jeste degradiran u današnjem svijetu, možda i ponajmanje posao učitelja, ali ostali kao profesori i tako dalje, to je još više, što su neke moje tačke gledišta. Degradiran je, kažem, u finansijskom smislu, a i u društvu generalno veoma malo ceni. I čak što više postoji opasan na razne načine, mislim. Verujem da su u nekim raznim opasnostima učitelji. A hteo sam reći da mladi, ja ne mislim da su apolitični. Uopšte, ja mislim samo da se mnogima nije posvetilo na neki način
i da su stavljeni u taj totalno pogrešan sistem i vrednosti i da su naučeni da se bave glupostima, društvenim mrežama, ovim i onim i tako dalje, niko im se nije posvetio, a kad im se malo posvetiš, oni te kako postanu, interesuje ih, postaju svesni, otkrivaš im, znači to je kao kad ne zalivaš, ne znam, neku biljku. Eto tako, ako je ne zalivaš, ona neće lepo rasti, ako je zalivaš, ona će i te kako rasti. Znači, mislim da im nije pruženo. Nemamo ni građansko vaspitanje, to u školama je sve samo na građansko vaspitanje, mislim to su prazni časovi u suštini. Nemamo nikakve, mladi nemaju nikakve informacije koje su im potrebne da bi bili mnogo više upućeni u nešto, a čim ih uputiš, ja znam iz primera raznih što sam vidio, hoće da se bave, zanima ih, imaju mišljenje, znaju, izučavaju kasnije sami, ali kad je njima potureno to da uzmi društvene mreže, pevaju grozne pesme, izbombardovani su od početka pogrešnim stvarima i to je problem i to je prožito kroz sve u njihovom životu. Ja se slažem sa tim što si rekao, ali isto tako smatram da je razlog za apolitičnost mladih ljudi to što se toliko glas mladih ljudi ne ceni. Njihova mišljenja se umanjuju i potpunosti negiraju. Ja mislim da je to kasnija faza, možda kad se negde susretnu, kad uđu nešto pa vide da stvari ne funkcionišu kako bi trebale. Ali prvo se ni ne posvete možda često na bilo koji način, jer ne znaju, jer niko ne kaže da su izbombardovani pogrešnim stvarima. Niko im nije objasnio važnost toga da se bave politikom, pošto meni se često desilo da tako pitam nekoga da li si izašao na glasanje nekom iz moje generacije, i onda obično dobijem odgovor, a ne zanima me to, kakve ja veze imam s politikom. Pa naravno da imaš veze sa politikom, kako možeš da kažeš da te ne zanima tvoja budućnost, budućnost tvoje dece. To mi je nekako onako, samo nisu dovoljno informisani, to je moje mišljenje, i nisu zainteresovani. Ali da ih neko informiše na neki pravi način, da se na primjer na građanskom možda više priča na tu temu koliko je važno zapravo da se i bavi tim tako nekim stvarima i politikom i mnogim drugim, onda bi se možda povećala svest mladih i možda bi onda ne bi bili apolitični. Pošto ja smatram da većina mladih jeste apolitična, zato što češće sam nailazila na ljude koje to uopšte ne interesuje, nego na ljude koje interesuje i shvataju važnost. Da, Bojana, što ti imaš da kažeš? Htjela sam reći da mislim da i ne vide neku budućnosti da se pokrene nešto. Nema dalje kako da se, na primjer Luka što je rekao za biljku, ja vidim to kao neku šumu i ako jedan pojedinac zaliva jedno drvo, neće cijela šuma da poraste i da nastavi da se razvija. Da, to si u pravu. Sad mogu da se nadovežem, mogu našu sljedeću temu da ubacim. To sad kad si rekla da jedan pojedinac zaliva šumu, a mi u društvu svi moramo da budemo svesni da jedna osoba ne može sama se da promeni, znači mora da postoji njih više koji će promeniti. I svesni smo da generalno i u školama i okolo, u okolini ima dosta tog nasilja i svega toga. I koliko god se ajde kažemo jedan pojedinac ljudi, on to ne može da promeni, treba to cijelo društvo da promeni. Sad mene konkretno zanima šta vi mislite o tom svemu. Bi bio i onaj slučaj ribnikara, djece, noževi i tako te stvari, mislim. To me zanima, šta vi mislite generalno o takvim stvarima? Ima nasilja zato što nema ni prevencije nasilju, niti nema interventnih mera kakve su potrebne, niti nema tih mehanizama za sprečavanje nasilja, znači od početka je. Prvo, opet, ja se uvek vraćam na te neke vrednosti koje se plasiraju, pa tebe uče da budeš nasilan, ali ne na razne načine i to se dopušća, ne sankcioniš. Čekaj, šta što podrazumavaš da te uče da budeš nasilan? A učete da budeš nasilan, pa dobro, to smo pričali baš i na pedagogi, može se odnositi na to. Ne znam, kroz vaspitanje isto tako ima tih nekih modela vaspitanja, pa kad te udari, ne znam, devojčicu, kad udari dečak, pa pusti ga, on je dečak. Tebi se usađuje malenat, eto ti si dečak, pa onda kao naš. Pa onda kasno je to prerasta, ali dobro. I pre svega ne bave se mladima, mnogi u školi se ne bave s tobom, evo ja se sećam kad sam ja išao u školu, mi smo pevali razne neke kao navijačke pesme koje su prepune mržnje prema raznim grupama. I nama niko u školi se nije posvetio i rekao, ej šta radi, niko ti ne objasni. A često dođe neko iz neke porodice nesrećne ili kako da kažem,
gde se propagiraju razne neke loše vrednosti, nasilje i ko zna šta sve. I onda on to pokreni, onda on bude neki vođa u društvu, vamo tamo, i onda svi zanimaju, on kao popularan, i onda ti ni ne znaš u stvari ni šta govoriš, ni šta pevaš, ni šta. Ali i sve se ti, niko se ne bavi time da ti objasni, pričam i o tome, onda pričam i o fizičkom nasilju, znači škole su prepune fizičkog nasilja, koje se ne sankcioniše, znači škole nemaju mehanizme, onda kad se obavesti policija, policija neće da hapsi, mislim da policija treba da dolazi da hapsi dete, ne znam koliko godina u osnovnoj školi ili bilo gde, znači treba škola da ima svoje mehanizme kojima rešava takve probleme. A najviše što može da se uradi kad se alarmiraju razne neke ustanove i kad se pokrenu razne veze, jeste da izmeste na kraju oštećenog, a žrtvu izmeste, a ne nasilnika. I to je često slučaj. Ja mislim da je najveći problem kada pričamo o bilo kojoj vrsti agresivnosti, to apsolutno ignorisanje problema i da se taj problem ignoriše dok ne postane toliko ekstreman da više ne može biti ignorisan. I čak i kada dođemo do toga, ne stupa se u proces rešavanja problema, nego prebacivanja krivice, gde se rešenje problema vidi kao pronalazak krivca. I onda još dodatna potreba toga da se krivac kazni na neki nehuman ili agresivan način. Time se samo zatvaramo konstantno u taj krug agresije, na mjestu gde bi trebalo da bude prevencija, postoji samo to ignorisanje problema. I ne važi isti zakon za sve što se tiče na raznim mjestima, znači deca, kriminalaca i ostalo otvaraju vrata nogom i po školi i svugde i niko im ništa ne može. A nama kriminalci, hvala Bogu, danas hodaju slobodni, čak i kao cenim u raznim nekim krugovima i tako dalje. Ja mislim da je jako važno, da je jako pogrešno to što se to rešava, ako se stvari rešava, isključivo na jednom površnom nivou, gde jedan pedagog kada se desi neki problem, pozove, recimo, mali čak su se potukli, on će pozvati, pričati o tome šta se desilo, on će reći da se izvini jedan drugom, možda će obavestiti roditelje ukoliko je to prelazio neku malo jaču svađu, odnosno tuču, i to je to. Niko zapravo ne priča o osjećanjima ni tog, ni žrtve tog nasilja, a ni nasilnika. Ni taj nasilnik nije srećan, jer neko koje je dete koje je srećno i koje je bezbrižno, koje je dobro odrasto, koje nema nikakvih problema, ono to neće raditi. A i s druge strane, naravno, žrtva se osjeća takođe loše. A i mislim da bi trebali da osposobimo te takozvane žrtve tog nasilja, da bi se sutra one mogle boriti u stvarnom svetu, ne vezno samo za školu, nego sa takođe nekim vrstama nasilja, verbalnim nasiljem, ili bilo kojim vrstom nasilja. Mislim da je to izuzetno važno, a ne samo da se to rešava na tom izuzetno površnom nivou. Ja mislim da neka prva prevencija kod deteta zapravo treba da budu roditelji koji šalju decu u školu i u vrtiće, a ne da nekako očekuju od vaspitačica i učitelja da to oni odrede sve. A onda sa druge strane, kad se pokrene neki školski mehanizam, poput disciplinskog rada ili neki način kazne koji je dete uradilo, onda roditelji se javljaju i tada ih nekako previše zaštićavaju, a opet sa druge strane ih totalno zanemare i puste školi da ih vaspita i da ih nauči. Ja, na primjer, kad sam upisivala smjer diplomirani učitelj, sećam se, jedan komentar je bio, pa kao šta ćeš ti sutra da te isključite? Kao što je bilo da su imali učiteljice stolicu i onaj događaj ritmika. Da, ne govorimo, mislim, onda samo generalno ne možemo da gledamo na vršnjačko nasilje. Treba da pogledamo i nasilje između nastavnika i deteta, ili učitelja deteta, vaspitača. Šta mislite, su deca toliko slobodna danas da mogu takve stvari da rade? Da, definitivno. Imala sam slučaj u svojoj školi, da je došlo do neke nesuglasice između učiteljice muzičkog i jednog učenika, gde je on mu izvršio seksualno nasilje, tokom te, da, došlo je do toga. I ta žena, mislim, meni je stvarno jako, jako žao zbog toga, i samo taj dečko, on znam iz kakve porodice dolazi iz neke nefunkcionalne porodice i
nije se radilo nikad sa njim i sa njegovom braćom, oni su svi tako delikventni. Da je ta učiteljica nije nam se više htjela javiti nikome, nama iz razloga zbog neke njene traume. Ne znam, to je, mislim da previše sebi daju za to. Mislim, ništa se nije uradilo povodom toga u mojoj konkretnoj školi. Ništa se nije uradilo ni povodom toga, ni povodom kad se meni, na primjer, desilo isto neko nasilje, zato što se uvijek opravdava, pošto češće su muškarci agresori fizičkog nasilja, oni više vršili fizičko nasilje, psihičko nasilje, čak češće znaju i devojčice, znaju baš da budu, pogotovo prema drugim devojčicama. Ništa se nije preduzimalo, jednostavno opravdavano su ta nasilja koje su dečaci vršili sa time, pa dobro, on je u pubertetu, hormoni i tako, nikad se ništa nije u suštini preduzelo. A mislim da baš mi kao učitelji bi trebali nešto da preduzmemo, pošto mi možemo da napravimo neku promjenu. Na nama je sad. Da, ali opet trebaju roditelji da budu uključeni u to od samog početka. Ne može sam učitelj da prevaspitava dete, mislim. Učitelj je tu da nadogradi vaspitanje deteta, ne da prevaspitava dete. I da obrazuje isto. Dobro, da obrazuje ključ, zato je i tu, zato se i školuje za to. Ali treba da pomogne roditeljima da izgradi to dete, ne da ga prevaspitava. Ali opet se vraćamo nazad na taj problem ignorisanje od strane učitelja i od strane roditelja. Opet je problem da na mjestu prevencije stoji to ignorisanje problema ili umanjivanje problema, kao u ovom slučaju. Ja sam te istresao tu dva pitanja. Ja mislim da postoji nasilje i od profesora prema učenicima, ali i tekako ima i od učenika prema profesorima. I zavisi to malo i od osobe. I u tom sistemu se pojave profesori koji mogu i da maltretiraju decu i ne znam šta. Evo, na primjer, ja kad sam išao u osnovnu školu, ja sam jednu lijepu šamačinu dobio od nastavnice biologije, ona je pokojna, sad nije bitno. Ali, tako da ima nasilje, i to ne samo tako, fizičko nasilje je možda ređe da tebe sad profesor udari ili nešto tako. Ali ima, to je prestalo normalno. I deca ne znaju ni svoja prava, čak toliko. I ne znaju ni da se zaštite od profesora. Naprimjer, sada da su profesori prema meni takvi kakvi su nekad bili u nekim situacijama, ja bih itekako znao da se zaštite. Da, nisam znao. Pa da, jesi bio mlad, nisi bio... Bio sam mlad i nisam znao kako je, ali treba se možda... Mislim, treba uvesti neki sistem da se zna neki red, ne možda maltretira ni ovaj ovog, ni onaj onoga. To bi tako trebalo funkcionisati po meni način. Očigledno ne znaju ni prava, ni obaveze svoje, ni jedna ni druga strana. Mislim, to je... Sad, ima, pošto smo jel te rekli da su učitelji, trebali da budu učitelji, roditelji, treba da budu prisutni u samom vaspitanju, deci i tome slično. Društvene mreže možemo slobodno da povežemo s tim jer postoji cyberbullying koji je generalno prisutan danas. I zanima me šta mislite, koliki uticaj trebaju roditelji da imaju u svemu tome i generalno da li učitelji mogu da imaju uticaj u tome šta će dete objaviti tamo, kako će dete da komunicira s drugima tamo i da li će imati neku vrstu tog cyber nasilja, da li će preživljavati to cyber i koliko roditelja zna da njihovo dete proživljava takve stvari? Pa ja mislim da mnogi su upućeni u to i da čak neki roditelji ne znaju ni da koriste društvene mreže ili bilo šta slično, ali dobro, ajde, to su neki. Ali mislim da svakako nisu dovoljno upućeni i da možda na tom nekom početku, kada oni kreću da koriste to, da oni to možda isprate malo, ali ne isprate dovoljno i treba da se posveti više pažnje tome, jer svakako nam eskalira nasilje i svega je više. A ovo je samo još jedan alat da se to još više proširi, a i pre svega opet pogrešne vrednosti da se popularizuje to da si ti nasilnik i da činiš takve stvari. I onda imaš priliku, imaš platformu koja će da te još reklamira i da se umrežavate zajedno, da maltretirate nekoga, posledice su ogromne. Ja mislim da učitelj nema neku pretaranu ulogu u tome iz razloga što detetu od do petog razreda, nekom ću četvrtog razreda smo kod učitelja, jel te, nije mjesto na društvenim mrežama.
I to je ono možda mu priča na koji bi to način trebalo da se radi sutra kada ono to bude imalo i koristilo, da se bude bavilo time. Ali da ono ima telefon, to je u redu, to je sve što se tiče po meni do roditelja, koliko oni veruju tom detetu, koliko veruju sami sebi, zapravo koliki su im strahovi, pošto danas često roditelji ne smiju da puste dete da ode koji ima, ne znam, 9 godina, da pređe preko puta, iako je preko puta škola, da dođe do nje, iz razloga što oni što pretjerano strahuju. I mogu da razumem taj deo da dete ima telefon, ali ne mogu da razumem da mu se otvaraju društvene mreže kao Instagram, TikTok i tako dalje, pa onda dođemo do toga da jedno dete, kao što je bilo prošlo ili pre 2 godine, zbog TikTok trenda se ubilo, odnosno obesilo, iz razloga što je on radio neki challenge. I dolazimo u takve stvari jer oni prosto ne razumeju, nisu svesni dovoljno za to i prosto im to nije potrebno. Dobro, čekaj, rekla si za TikTok konkretno, ali danas svako dete, ja mogu da potpišem, 3. i 4. razred ima TikTok. Znači svako dete, 3. i 4. razred ima TikTok. Nema možda Instagram, ali ima TikTok. Mislim, mi generalno svi koristimo samo Instagram, TikTok i WhatsApp, mislim, to je logično i mi stari. Ali mogu da potpišem da svako dete, 3. i 4. razred ima TikTok. I da lista TikTok i da gleda svašta po njemu. A ne bih se složio, ali ja imam, na primer, mlađu sestru, ona je sa 4. razred. Znam da nema, na primer, ni ona, a i mnogi njeni, ali rekla je da neki imaju. Znači, malo grubo reći da svi imaju i hvala Bogu da nemaju svi i da mnogi nemaju još u tom periodu, ali vrlo brzo kasnije imaju, što je opet loše. I sad ne znam ni šta sam tačno htjela reći, malo se zadržati. Ja, baš drugi ne su čisti. Dobro, ali ja mislim da su deca dosta snalažljiva što se tiče iskrivanja nekih stvari roditelja na telefonu. Mislim, sećam se, mi smo nekad među tim prvim generacijama koji su odrasli uz društvene mreže. I znam, ne lično ja, ali sam imala drugarice koje su vrlo dobro sakrivale. Mislim, koliko god ih njihovi roditelji kontrolisali i samo su time postigli da još više sakrivaju i da još bolje sakrivaju i da postanu bolji lažovi. Ja mislim da to ne treba na taj način da se rešava, nego da treba neko poverenje da se stekne između roditelja i deteta. Sad, na koji način, to ima sigurno više načina, ali nekako kad se to sve silom gura, onda dete ima još veću neku želju da namjerno se suprotstavlja tome što će njih roditelji da prevaravaju što oni rade. Onda će još bolje da se sakrivaju samo. Tako da mislim da ni to nije uvek 100% efikasno, da roditelji nekada i preteraju sa tim kontrolisanjem i onda ih još više odgurnu. Pa treba da se razvija poverenje između roditelja i deteta, ali to je jako dugačak proces, a danas su roditelji toliko zauzeti i poslom i milion drugih stresova i obaveza da oni su pored svoje dece, a ne uz njih, vrlo često, eto, to mislim da i zato se i ne povežu možda ne imaju toliko bliskost, da imaju toliko poverenja jedno drugo. Da, mislim da trebalo bi to neko vreme koje roditelji imaju da slobodno da posvete detetu, jer i toj priči, jer dete ima i tako da ispriča dosta o tome kako provelo dan, šta je drug uradio, kako se drug ponašao, komu se sviđa, komu se ne sviđa, jer ima primer mlađeg brata koji je sad već 6. razred, ali isto tako svašta se dešava, pa baš mi spominje koji drugovi drugarice imaju Instagram i TikTok, koji nemaju. Čak i sam procenti koji drugovi su onako dobri, a koje drugarice i drugovi su iskaču iz tog nekog društva i onako ponašaju se i bahato i neprividno svojim godinama. Tako da i kad mama vidim da nema vremena ili tata ili neko, ja čujem da on i tekako ima toliko toga da im priča i možda bi kroz razgovor sa roditeljima ili starijim bratom, sestrom nekako poboljšali dečije mišljenje i razmišljanje i stavove o društvu i ponašanju u tom društvu. Ja se slažem sa Jovankom i mislim da postoji jedna rečenica, nešto je meni rekla moja mama, a to jeste da koliko god sam ikada bila zauzeta, koliko god da je roditelj zauzet, kad ti dete dođe i želi nešto da ti ispriča,
tog momenta se ostavlja sve i slušaš šta će dete ti kaže. Iz razloga što ga ne poslušaš prvi put, on ti posle to nikada neće reći. I to je jedna velika istina i u tom smislu mora da se odvoji neko vreme za decu, to je mnogo vremena za decu. I deca pre svega jesu jedna velika, iako ljubav, su jedna velika odgovornost. Ali se ne slažem sa time da su danas roditelji nešto preterano, jesu zauzeti, ali su i pre bili zauzeti. Samo su pre imali mnogo više strpljenja. Pre su ljudi po ceo dan provodili na njivama, sa stokom i tako dalje. Ali su imali vremena i negde su vaspitavali tu decu. Nije bilo toliko, prosto bilo je drugačije. Tako da ne mislim da je danas velika razlika što se tiče toga, samo su zauzeti u različnim sferama, pre su bili zauzeti poljem, njivom i tako dalje, danas su zauzeti u firmama. Ali tu nije neka velika razlika što se tiče vremena, jel tako? Tako da s tim se jedino ne bih složila, ali da je naravno bitno odvojiti vreme za decu, koliko god je to moguće, za svakoga. Dobro, ali isto tako mislim da su i deca pre bila zauzeta drugim stvarima, kao što su poslovi u kući i oko kuće, pomaganje roditeljima, a danas je to TikTok, Instagram, vide, igrice, maltretiranja, ponižavanja i sve ono što roditelji zapravo ne vide da ta deca rade. Deca se samo vaspitaju na internetu. Pa da, ja se slažem, ali baš zbog toga treba deci dati neku obavezu. Mi smo danas mnogo počeli da pričamo o pravima dece i to šta deca sve mogu i šta deca trebaju, ali smo malo negde zanemarili tu priču o dečijim obavezama, da oni isto tako imaju obaveze, da oni shodno svojim godinama, naravno, polu i čemu god učestvuju u obavezama, porodičnim obavezama, i da je to nešto izuzetno važno, da bi oni osetili zajednicu porodice, da bi oni osetili i šta je novac, koliko ga je teško zaraditi, da ne bi bili bahati, da ne bi bili razmaženi itd. Deci je potrebno dati obaveze, a ne samo i negde u nekoj meri ispuniti njihovo vreme, ali ne do te granice da oni nemaju, da oni nemaju ni malo slobodnog vremena, da su konstantno na nekim različitim aktivnostima, da su preopterećeni, jer to vodi onda u to da oni nemaju uopšte vremena za neku igru, za neki svoj svet, za stvaranje svoga sveta, nego su konstantno raštrkali na razne strane, što mislim da je izuzetno loše. Bojana, vidim da ti se hoćeš nešto da kažeš, svaki put staraš. Ne, pa mislim, koliko puta sam ne ubaca, ja vidim, ona hoće, pa uđu ti svaki put, tri puta sigurno sam. Ne znam sad ništa sam tela reći. Valjda da i kad nemaju roditelji vremena da je jako bitno da se objasne neke stvari, da se sasluša dete. Ja sam primetila, pošto ja imam isto mlađeg brata, kad mu ne dam dovoljno pažnje dok on priča svoju neku priču, onda on počinje češće da laže da bi bila njegova priča zanimljivija nama starijima. Tako da zato, i to je još jedan razlog zašto mislim da je bitno da se sasluša dete, da ne bi eto, dobio neku naviku lošu i da laže. Ali da kao, koliko god roditelj bio zauzet, mislim da najbitnije uvijek da se objasni loše i dobra stvar, zašto je nešto dobro, zašto je nešto loše. Jer deca rade samo zato što je to tako, oni još ne razumeju da to mora tako ili ne sme tako ili tako slično. Sad kad si rekla pažnja, setila sam se kad smo na filozofiji pričali opet o tom dečaku, ribnikaru, svemu tome. I kad je ne znam ko je od kolega bio rekao da je tom detetu falilo pažnje roditeljske, pa je želeo da je privuče na tako taj neki loš način. Jer sad, mislim... Može biti samo pažnja. Mislim da je to mnogo... Tako nešto, da. Da, to nije tako. Ne može to biti samo falilo, mi je pažnja. Znam da je neko rekao pažnja, sad kad si rekao pažnja sam se proglasila. Da, da, da. Sećam se. Ne znam, ne baš o tome. Iskreno. Mislim, posljednji put kad smo pričali o tome na filozofiji, nisam se u potpunosti složila sa tuđim mišljenjima, pa sad ne znam da ovo to. I to je bio dobar šamar, gde su se ljudi počeli zapitati gde smo, šta smo i tako dalje, ali ljudi ovde vrlo kratko pamte. To je dokazano kroz istoriju. Čim se desi nešto veće, odnosno sve se nešto alarmira, sve se, svi smo onda tu, vrlo kratko pamte, posle se sve negde ušuška i ajmo svi put koji mili moji. A to je možda i malo, ne znam, to je, nismo društveno ni odgovorni čak. I tek kad se nešto desi, onda sve kreće.
ispuca se kroz 10 dana ili zavisi šta je u pitanju, no onda već klasne. Evo, kad je bila ova tragedija isto sa Novom Sadu, sve je to bilo na ne znam kom nivou, svi su se zaleteli. Evo sad već to, niti se polako se prestaje spominjati. Dvije problem, problem nije rešen. Mislim, niko nije se potrudio da reši taj problem. I svi pričaju o tome, život ide dalje, ne treba praviti proteste, ne treba, sad ne želim da krećemo tu temu, ali gde život ide dalje? Gde idemo dalje? Ako jedan dečak može da ubije koliko dece, ako jedna nastrešnica može da padne i pobije toliko ljudi i tako dalje, da ne nabravamo sve negativne događaje, a bilo ih je mnogo koji su se desili samo ove godine, a ne nekih prethodnih godina. Tako da ne znam gde tačno mi idemo dalje, gde mislimo da idemo dalje i mi mislimo da živimo tako neki život u svoja četiri zida koji je okrenut isključivo na naše neke svakodnevne stvari i tu se sve završava, a ne vidimo neku širu sliku, ne vidimo da je tamo mogao da bude, ja sam rodila potresena tom pričom iz razloga što je tamo mogao da bude moj brat koji živi u Novom Sadu, što je moja kuma iz Novog Sada, njena sestra, što su mnogi ljudi su iz Novog Sada, moja mama je iz Novog Sada, živi trenutno u selu, naravno, ali prosto to je vrlo jedna potresna priča i sve ove priče jesu potresne. Mislim da ne možemo tek tako da odemo negde dalje i da odemo tako daleko, a da se ništa ne reši po tom pitanju. Ja baš zato mislim da treba da pripremamo jednog dana decu koja će stvarati taj budući svijet i koji će živjeti u tom budućem svijetu i da nekako njihova razmišljanja pokrenemo da razmišljaju dosta šire i bolja, ne da budu zatvičani i ograničeni samo sa društvenim mrežama, TikTokom, raznim igricama. I mene zaista zanima danas kako izgledaju primjeri nekih sastava današnje dece. Da li ta deca stvarno napišu sve što misle i sve o čemu razmišljaju, ako uopšte imaju neko šire razmišljanje o nekim stvarima ili je to samo osnova nekih igrica, kratkih dešavanja, TikTokova, YouTubera i sl. Ali kad si ti posvetiš, deca hoće i vole, znači što mi se treba posvetiti, dati im neku alternativu, ne treba ih gurnuti u stranu, dati im telefon, pustiti im da se samo vaspitavaju i slično, i to što manjak posvećenosti detetu, roditelji onda puste ga da radi šta hoće. Znači sad, ja verujem da osjećaju mnogi grižu savest što nisu dovoljno posvećeni svoji deci iz raznih razloga, zbog posla, zbog ovog, zbog onog, zbog kapitalističkog sistema u kojem smo. I onda kasnije te puste da radiš šta hoćeš, možeš sve, znaš, kao da se peru, kako da kažem, na neki način. Oni, da, najveliki izgovor, to je tačno, ali ja mislim da se preko društvenih mreža se razmišlja to jako loše stvari plasiraju i samim roditeljima. Iz razloga što vi imate profile koji promovišu to da jedna majka, odnosno otac, nije važno, treba da budu ljudi koji će i da rade, i da kuvaju, da će im kuća uvijek biti sređena, da će da treniraju, da će im deca uvijek biti čista, sređena, da će imati sve petice, da će sve biti vrhunski, da će sva deca da im postanu doktori. To ne postoji. I roditelji moraju malo da se osvese da taj život ne postoji, da kada imaš malu bebu da si ti flekao i da ne možeš uvijek da opereš kosu i da ne može muž uvijek da stigne na, ne znam, fudbalsku termin koji je te odigrava ili bilo šta drugo. I to su neke stvari koje, opet vratim se na te društvene mreže, koje su jako loše, koje se promoviš i onda se jedna majka, odnosno otac, osjeća izuzetno loše i krivom kada nešto od tih stvari ne postigne da uradi. Pa nekako. Pa generalno društvene mreže da se plasira sadržaj koji nije stvaran. Da. Mislim, koliko puta profesor filozofije kaže kako se svi na slika na društvenim mrežama smeju, a koliko njih se stvarno smeje? Mislim, to je činjenica. Pa ja mislim. Tako neki banalan primjer pokazuje koliko je sve to lažno, koliko je da, sve malo. Tako malo i deci, kad ti od malena deta učiš da gleda taj ekran i da gleda te društvene mreže i kad mu uopšte, mislim, ne gleda šta on gleda, koliko ti zapravo stvaraš neku osobu, ne znaš ni šta stvaraš, ne vaspitavaš samo svoje dete, ali zaglupljuješ ga, znači samo zaglupljuješ svoje dete. Nekako ja bi osjećala isto bližu savjesti kao roditelj, da tako, mislim, kad ti od malena ti se plasiraju te neke stvari koje te onako sužavaju pogled i samo, onda ćeš ceo život samo da gledaš u jednom pravcu, nikad nećeš pogledati levo, nikad nećeš pogledati desno i samo ćeš misliti dobro, to je što je
što sam vidio na TikToku, na društvenoj nekoj mreži, to je tako i ne znam, baš je ono, nekako stvaramo ljude koji ne razmišljaju puno, koji se nikad neće ono, baviti s nečim. Pa njima lako vladati. Pa njima lako vladati. Snagu i to je, to su priče za vas. Evo, sam reći, to je Jovanka pričala, da ja napišem često o tome danas u školama, u osnovnim školama, da treba da se potencira ta grupa, da to nije svako tu stalno za sebe, to je jedan razred i mi smo deo razreda, znači svi smo tu zajedno, da ne treba da se svađaju ta deca, to će se uvijek desiti, ali treba taj problem da se riješi, ne da se odmah pošli kod pedagoga, nego da se razgovara, se čuje zašto je tako jedno dijete odreagovalo, zašto je drugo tako odreagovalo, da se dođe do nekog kompromisa, da se deca razumeju međusobno, da se slažu, da shvate da su u stvari oni na istoj strani, niko tu nije protiv drugog. Svi su tu na istoj strani i treba da idu ka istom cilju, a tako i mi treba to isti taj savjet da poslušamo, da bismo došli do tog dobrog i pozitivnog tog cilja i pobjeda na svijetu. I šta je za vas bio pedagog u školi? Evo ja mogu komotno reći da za mene pedagog bio kao napravio si glupost, ne za mene već u školi. To je uvijek bila kazna. Napravio si glupost, ali što pedagog, on ti nešto malo, šta si ovo, šta si ono, aj čao i opet sve isto ne znaš. I tako u krug, isti ljudi stalo kopi. Nikad niko nije došao na neke srži ili se posvetio nekom na taj način na koji je trebalo. Ja se sjećam, mi imamo slučaj jednog dečka koji isto je odrastao u nefunkcionalnoj porodici i uvijek je pravio neke probleme tako po školi, uništavao školsku imovinu i kad god bi otišao kod pedagoga, dobio bi, mislim, bombonu ili lizalicu ili nešto tako. I onda kad su ga pitali, pa što radiš, što je sad polomio te probleme, kažu, pa zato što mi uvijek dao pedagogu lizalicu ili bombonu ili šta već je da... Kako je to onda, mislim, zašto nas služi pedagog? Mislim, ja sam svesna da generalni pedagozi ne rade samo taj neki pedagoški deo posla u školi. Ima pedagoga koji rade još nekih poslova sa strane u školi. Da im neku papirologiju nešto rešavaju sigurno. Ali opet tvoj ključni deo posla jeste da ti vidiš taj problem sa detetom, da poradite na tom problemu, zajedno sa roditeljima, zajedno sa tim učiteljem, nastavnikom. Ja bi se samo uključio, ako mi dozvolite, mislim, jako sam impresioniran ovim razgovorom i izuzetno je zanimljivo i važno i nekako kroz govore svakog od vas detektuju se te tačke koje govore da je zapravo celina trula na svakom punktu i od ovog opšteg plana i mikroplana i tako dalje, govorimo o potrebi da roditelji bolje vaspitavaju svoju decu, a i roditelji su često podlegli tome i ti roditelji isto luduju na društvenim mrežama ili opravdavaju ili ubrzavaju tu idiotizaciju svoje dece. Dakle, mnogo je tih segmenta, ali nije loše detektovati te tačke ne bili se bilo šta promenilo. Prvo vam treba neka svest i Marks govori da je slobodan samo onaj čovjek koji može da izabere, a da bi izabrao mora da zna šta su alternative. Ako ne znamo šta su alternative, ne možemo da napravimo korak izvan ovog sistema razmišljanja i delovanja i mislimo da je to jedino moguće, jedino večno i da jedino da tako treba. Tako da taj kritički pristup je jako važan. Na kraju krajeva sad, da li učitelj prevaspitava ili, ja se slažem sa ovim vašim stanovištem, ali učitelj makar malo može da razmahne te davne zastore, na kraju krajeva da osvetli neke nove slojeve, upravo te alternative, pa i taj odnos sa prirodom koji je važan, koji bi na tragu ovo što ti rekao, treba im pružiti šansu da počnu da razmišljaju drugačije. Na kraju krajeva Rousseau je govorio, ako želiš deteta da naučiš dobroti, daj mu priliku da čini dobro delo. Eto, to su te šanse koje im se zapravo ni ne pružaju, zato što se ni ne zna šta je u suštini problem. Eto, toliko da nam. To što vi kažete, treba da pružimo detetu mogućnost i to sve, ali ja mislim da je glavni problem tu što danas niko ne zna šta je dobro, šta je loše. I za svakog je nešto drugo dobro, nešto drugo loše i tako sve ide u krug. I onda meni je ovo dobro, njemu nije, znači onda ide sukob mišljenja i sve ide u krug, iz početka. Da, ja mislim da ta nezainteresovanost masovna, znači među decom i među mladima, isto veliki utjecaj na te društvene mreže. Jednostavno to što sam i pre spominjala,
znači ne daju ti neke, sad, nekih više opcija, niko nije više zainteresovan, svi, niko ne razmišlja o tome, svi razmišljaju o nekim površnim stvarima, niko neće da razmišlja o budućnosti, kao da nećemo doživjeti tu budućnost, svi se tako ponavljaju, mislim, mladi ljudi. Evo, samo ovdje da kažem da se pridružio i naš vrli dekan, uvaženi kolega, koji je to tako si mi makar signalizirao, želim da se uključiš i da doprineseš ovoj našoj raspravi, pa evo, izvolite. Ako nemaju ništa... Vlado, krene kameru. Od početka sam ja tu, kasnije sam par sekundi, izvinjavam se. Meni je ovo jako lepo i jako mi prija ovo i mislim, slušajući vas sve duže i duže, imam onako sve jaču pomisao ko treba da bude za katedrom, vi ili mi. Mislim na nas profesore. I onda, da ne bi to tako bilo, da ne bi otišao u to mišljenje da moram da slušam Luku i vas kao profesora, da dajte da kažem nešto, da opravdam svoj status koji trenutno imam. Meni ovdje dominira jedna jako lepa reč, posvećenost vašim tim pričama. Dakle, nema posvećenosti. Mladi ljudi su prepušteni sami sebi i treba se deci posvetiti. Ko god da se posveti, ja to krenem od svoje porodice, ako se posvetim više svojoj deci, imaću više razumevanja od njih, čak i za svoje loše postupke. Tako i u životu, generalno svake porodice, mislim i u društvu. Treba se posvetiti, treba raditi sa ljudima, a kako raditi sa tom decom u ovom vremenu, užurbanom vremenu, kada neki ljudi radi po nekoliko poslova, ne bili priuštili deci najosnovnije. Ja? I sve je neka trka i sve je neka jurnjava i onda to bezličije, licemerje dominira. Ja uvažavam svog kolegu profesora Slobodana, on je zaista profesor koji vama predočava te vrline filozofije kao najmoćnije nauke od svih nauka i odaje mi čast. Ja želim da vas podsjetim na neke reči koje za mene jako bitno znače, koje su vezane za hrišćansku etiku i za mnoge hrišćane koji su tokom vekova živjeli na ovim prostorima koji su ostavili značajnog traga. U suštini taj sukob dobro i zla, mi ne znamo šta je dobro, šta je zlo. Ne samo sada to kao istoričar svedočimo tome, jer da vekovima unazad se ne zna šta je dobro, šta je zlo i često se zlobnici izdaju za dobrotvore i obrnuto. Tako da tu treba uvijek biti pažljiv, uvijek treba, kako kažem, osjetiti gdje je tu problem. Ljubav je onako jedna jako lepa reč koja se veže za vas učitelji. Ja to često ponavljam, tu reč čovjeku ljubi. Ja mislim, vi trebate da budete neiscrpna riznica ljubavi. Čovjeku ljubi. Čak i u ovim najgorim vremenima gdje pretnje ovim novim nuklearnim ratom su toliko izvjesne da ja ne znam šta da kažem. Dakle, vaša misija, mi kao profesori pokušavamo da vam skrenemo tu pažnju, vaša misija treba da bude čovjekoljubiv bez obzira u kojem vremenima ste. I koliko je to čovjekoljubiv izlizano i koliko je taj ljubav, empatija, vrednost, širina, tolerancija, pomoć u stvaranju vaše ličnosti i ličnosti tog deteta jako bitna za mlade naraštaje. Od toga ne treba da odustanete. To je jedna stvar, jako mi dakle prija ovo što ste detektovali tu reč posvećenosti da je nema i volio bih da ove tribine, ove debatne klubove ili kako god to nazovete, da uključite i ostale studente sa ostalih studijskih programa i da vi to sami organizujete, a nas profesore da pozovete kao goste. I da to bude neka vrsta vaše zaostavštine u ovoj misiji fakulteta, verujem da ćete se i vi osjećati prijatno u tome i kada se budete evocirali u spomenu na fakultet, da će vam to biti veoma drago i lepo i pored onih tribina koje organizuju profesori na kojima dođete da čujete, jer ipak ljudi od integriteta, znanja i iskustva mogu nešto da vam prenesu, a da vam ne uvrede vaše, kako bih rekao, vaše dostojanstvo, mogu samo da vam pomognu da ga izgradite dalje. Ohrabrujem vas da nastavite u ovom pravcu, puno lepih stvari sam ovdje čuo. Kažem, došao sam do trenutka da se zapitam šta sam 30 godina radio, da li treba da se stidim toga što, u kom smislu sam i u kom pravcu to radio. Onda, videvši vas i imajući na umu neke druge mlade ljude, ipak ne treba da se stidimo mi kao stari
i trebamo da vam dozvolimo da tu kritičku misao negujete slobodno, afirmativno i bez obzira što je dekan ovde, što sedi i što sluša, nemojte to da doživite kao velikog brata, doživite to kao podršku vašoj slobodnoj misli. Jedino tako možete da budete normalne ličnosti. Taj termin sve manje, mislim, danas je sve potrebniji. Da budete normalni ljudi i da budete ovako slobodni. Sreći. Ne treba pauzu. Dobro, evo ja bi sad preuzeo opet ovo kormilo koje sam prepustio, ali evo, stvarno nekako mislim da možemo biti jako zadovoljni ovim razgovorom i impresionirani tom zrelošću i stavovima. I evo sad bi ja postavio jedno pitanje na kraju, sasvim kratko, da zapravo kažete, pošto vi krenuli realno jednim poštenim putem u ovom društvu koje je u mnogo čemu bolesno i znamo kako je, jednim poštenim putem, putem humanizma, putem obrazovanja i svega onoga što je zapravo vredno i najbitnije, ali da kažete zapravo, eto kratko, šta smatrate da su vrednosti za koje se treba boriti, za koje treba istrajati? Na kraju krajeva ovu našu debatu smo nazvali slobodni ljudi, slobodno društvo, pa eto za kraj svako po par rečenica, svoje završno obraćanje. Pa ja mislim da treba da živimo u jednom poštenom društvu gde se poznaje neki red, gde su pošteni i vredni ljudi, gde imaju svoj integritet, svoju vrednost, a ne da budu osramoćeni od strane raznih ološa koji glume intelektualnu elitu i ostalo. To mislim da ljudi trebaju biti empatični i da trebaju paziti jedni na druge, a i te kako toga ima u ljudima, samo što neki sistemi to malo sklanjaju od čoveka, ali treba se koncentrisati na to i truditi se da bude što bolji čovjek i svaki dan treba učiniti makar jednu lepu stvar koju ni ne moraš učiniti, ali eto učini je i mislim da je lepo i čoveku kad pomaže da ti je neizmjerno lepo kad pomogneš nekome, znači pomozi drugome i prihvati pomoć i budimo tu jedni za druge. Eto. Ja se slažem u potpunosti sa kolegom Lukom i mislim da smo izgubili te neke osjećaje za druge ljude. Mislim da današnje društvo je tako da svako gleda samo na sebe i mislim da bi trebalo da se borimo za to da budemo jedna zajednica, da budemo više okrenuti ka drugima, ne samo ka sebi. Ja bih htjela da dodam da mislim da je važno da kad god ili bar svaki dan malo uhodimo vremena da sednemo sa mamom, tatom, bratom, drugom, prijateljem, da popričamo bar nešto, ali onako iskreno, da ih zagrlimo, da ih poljubimo, da pokažemo tu neku ljubav, a ne samo zauzetost, žurenje, jurba i tako slično. Ostanem. Ja se slažem sa svima što su rekli i ja ću sam dodati još jedno samo ovo je nešto izuzetno važno, ali pored toga mislim da je znanje nešto također treba da negujemo, da prestanemo da kupujemo diplome, da prestanemo da radimo tako neke stvari, jer to da ode nekih groznih dešavanja. Da se ne ponosimo glupostima, da se vrednuju te ta prava znanja i vrline, sve što je Luka rekao. Pa meni je drago, ja bih se stvarno složila sa svima vama i sa tim nekim vašim mišljenjem. I ja bih opet ponovila da je empatija ta i ta ljubav koja bi trebala da se širi bitna. Isto toliko koliko i to znanje i te kupljene diplome i tome slično. Iskreno, ja bih sad završila našu debatu. Ja se nadam da su svi uživali. Mi jesmo, mogu 100% da potvrdim. I zahvaljujem se svima prisutnima koji su učestvovali, koji su slušali i nadam se da smo donekle osvestili naše slobodno društvo. I eto, toliko od mene i toliko od nas.